orijentalno bacanje, onako, Solomonov presto, pa sad bacaj gde je bilo, a želimo da uđemo u tu sliku, svi su kao neki bogataši, milijarderi, boga mi ima ih, jel? To je ono što sam ja kod vas tražila, da vidim imena tih milijardera koji imaju 26-27 godina, jel? Trilijardera u Srbiji. Znači, imate sliku vulgarnog protestantizma, vulgarizovanog, jer ja nemam ništa protiv protestantizma, to je jedna jaka etika, nama nije toliko bliska, ali ja njih izuzetno poštujem. Ali je živimo sada. Vulgarizovani, znači ono samo mani mani i ovaj i taj darvinistički koncept kompeticije, strašno bitan kod nas. I nažalost imamo, evo sad mogu odmah da kažem osobine našeg naroda, kad smo to već dotakli, ja sam to, mislim, ovako prosto sebi skecirala, imamo jako dobre osobine, to je taj idealizam, ono što kaže ruski pisac Bjelinski, ruski narod još uvek veruje u Hrista bolesnih i siromašnih, ja bih to rekla za Srbe, još veruje u Hristosa bolesnih i siromašnih, tu se negde ljudi solidarizuju kad je neka teška bolest i otimačina, recimo, od strane izvršitelja. Kreativni smo, mi imamo divne osobine, ali što se tiče loših osobina, pored onog rajetinskog, one zavisti, ljubomore paganske mržnje, imate te ekstreme, užasne, kao oblomovština u Rusiji, znate, narod koji jako dugo spava, ispuca se u nekom revoltu, pa posle toga zaspi, pa to spavanje traje nekoliko decenija, pa onda opet dođe ta erupcija, pa onda u toj erupciji se tučemo, to je taj oblomov koji bije kad se probudi, ali posle opet zaspi. Znači, nema ravnoteže nego ili buđenje ili agresija, izvinite, ili spavanje ili agresija, mamurluk i agresija koji se smenjuju, znači ekstremi. Onda imamo naduvan ego, strašno naduvan ego, ovde ima malo pravih individua. U suštini, zato što smo mi više kolektivistička tradicija, mislim, istorijski gledano, sad čovek se sam razvije pa bude individualac, ja sam za individualne slobode u svakom slučaju. To sam kod vas često ponavljala, da i hrišćanstvo spasava individue, a ne narode, jel? Tako da treba raditi na individualnim i slobodama, integritetu i karakteru. Ali mi imamo u većini, u našem narodu je lažni individualizam. A šta znači lažni? Pa to znači, oni bi svi hteli da budu individue, vođe, predsednici, direktori, pokretači, imate ovde 1000 pokreta koji imaju po 3 člana, ali važan je lider. Ja to zovem dinaroidi, naši dinaroidi, to su ti muškarci koji moramo malo se šalimo. Ma dobro, i treba. Nemojte da me shvatite pogrešno, dinarski mentalni sklop je jako dobar, to je taj borilački sklop. To nas je održalo kroz istoriju. Ja imam pretke isto, ta granica Hercegovine i Crne Gore, ne brinite, svi smo mi, ne bismo se mi borili da nije toga bilo, ali to je istorijska, to su bili uskoci, hajduci, to je ta istorijska ravar. Da ne mora da bude samo da se saginje, da ljubi čizme okupatoru, jel, imamo rajetince i dinarce. Ali ono što je kod dinaraca dobro, to je ta borba, ono što je loše, to je taj današnji moderni dinaroid, a to vam je šef partije. I to... To kad vidite te razne muškarce koje, nemam ništa protiv muškaraca, ali nažalost moram to da kažem zato što su uglavnom oni, jel, nema žena, to je, svi su šefovi partija i u tim partijama možda ima po 5 članova, nema veze, to su pametni ljudi. Nisam ja rekla da su oni glupi, oni inteligentno pričaju i tako dalje, ali kad im kažete, ajte sada 1, 2 plus 3 plus 4 plus 5 pa da se skupite u jedno telo, jeli, pa da budete saborni, neki skupa, svi ste prvi među jedno, a je, ne može, ne može. Zato što svako ima vizit karticu da je on šef partije. E, to je taj dinaroidski moment koji kod nas jako loš, to je jedan lažni individualizam i pogrešan narcizam, jeftin narcizam koji nije stvaralački i imamo ta naduvan ego. Naduvan ego je slaba ličnost, to nije jaka ličnost. Onda imamo takođe kao loša osobina naivnost. Naši ljudi su jako naivni, znate, oni idu na prvo, shvataju nešto, uhvate i dok shvate da je prevara, ode voz. Sad to je zato što ima dosta poštenih ljudi, pa onda možda i zato su naivni neki i naravno najveća nesreća je neprosvećenost. Danas strašno neobrazovani i neprosvećeni, na tome je puno rađeno.
da današnji naš narod i građani koji s nama žive da ne budu obrazovani. Znači imate jako malo epistemološkog motiva, saznajnog motiva. Uglavnom je motiv taj korist, kako da dođe do velikih para, kako da se pročuje, da bude poznata, to je to, jel? Mislim, ta kako ja zovem seljoberska holivudizacija. To je to. I, što se tiče mentalnog sklopa u našem narodu, i to sad ne kažem ja, to su govorili naši veliki etnopsihijatri, Cvijić, Veliković, Filipović, Čajkanović, nisu bili psihijatri kao ja, ali su bili etnoteoretičari ili ljudi vezani za crkvena razmatranja, ali su ušli u našu materiju, oni su svi poentirali, to je već po sklopu našeg fizičkog, manijakalno-depresivni sklop je najčešći u našem narodu, inače u narodima Balkana, manijakalno-depresivni. Znači, to je to cikliranje i to su ti ekstremi koje sam malo spomenula, jeli, iz agresije u depresiju, iz depresije u agresiju, gde je teško naći tu neku sredinu. To je otprilike sklop Sancho Panse, ne Don Kihota, nego Sancho Panse. Što ne znači da nema i Don Kihota, tih idealističkih neurotičara, ima i toga, ali govorim globalno. To su jako loše osobine. Dobre osobine, još jednom da kažem, da ponovim, idealizam, samilost, ima još uvek tog milosrđa koje je ostalo u psihi našeg naroda, spram bolesnih i siromašnih, i izuzetna kreativnost, mi smo vrlo kreativan narod, ali neupotrebljeno, odnosno ode na pogrešnu stranu. To sam sad dotakla, bila je prilika da kažem i o tome. E sad, pitali ste me šta je rađeno. Rađen je taj program ubijanja, apsolutnog psihološkog ubijanja, pa to je crna psihijatrija. To je ono što, o čemu ja pišem, više bih volila da pišem o stvaralaštvu, ali morala sam jer sam shvatila šta rade. Znači, to je bilo stalno lišavanje kroz koje smo prošli, program skizofrenije, sluđivanja koji se nastavlja, program paranoje koji se nastavlja, nasilje i represija se nastavljaju. To su izvršitelji i to su sudovi koji sude po 15 godina najobičniju stvar. To je represija, to je nasilje, posebno izvršitelji. Šok i traumatizam, to je slučaj Danke Ilić, to se ne završava. To se ne završava. Iako verovatno svi pretpostavljaju šta se desilo sa detetom, ali to ne sme da se završi jer mora, jer je to program u kome narod mora stalno da bude u strahu, u traumi. A sad ću vam reći zašto strah je nešto što, čime smo se mi svi u mojoj struci se bavimo strahom. Strah je bazična i najstarija emocija i centar za strah, uslovno rečeno centar je amigdala, koja se nalazi u obe hemisfere mozga, imate levo i desno. Nije to samo, mozak radi holistički, ali kad je čovjek uplašen, ako gledate na onoj tomografiji, tu se oboju crveno, a mala ta amigdalica, to je u stvari jedan kao mali lešnik na kraju hipokampusa. I tu vidite jako električnu aktivnost, znači to bismo mogli uslovno da kažemo da je centar za strah. Kad se čovjek plaši, onda se luči adrenalin i kortizol. To su, ajde kažemo, hormoni stresa, jel? I koji su jako bitni za borbu i za borbu da biste se odbranili od straha, od nesreće, od nečega, jel? Vi se mobilišete i onda vam je bitan kiseonik i glukoza da biste se odbranili. Međutim, ako ima previše kiseonika i glukoze u tom trenutku, znači užasan strah, neka je strah velik, vi, tada to postaje toksično, sad ja to samo neurološki da objasnim, kratko, neću vas gnjaviti, postane toksično, prekida limbičko strujno kolo i posljedica tog prekida limbičkog strujnog kola jeste da nemate konekciju između amigdale i hipokampusa. Hipokampus je memorija, isto tako u obe hemisfere mozga. I onda kada nema konekcije između tog centra za strah, uslovno rečeno, i onog centra za memoriju, uslovno rečeno, vi imate doživljaj šoka koji nije memorijski obrađen. Vi ga niste smestili u memoriju jer nije bilo te konekcije. I to je ta najgora trauma koja je ostala kao trauma jer nije obrađena. Samo nama događa naknadno da obradimo tu informaciju. Posle nekoliko sati da... Naknadno se desi to da imate odloženi afekat posle straha, a to je psihosomatsko stres, tuga, stres, bolovi i tako dalje. U strahu se organizam mobiliše za borbu.
Posle te borbe ide tuga i somatizacija, bolovi po telu i tako dalje, već zavisi šta je, koliki je bio strah. Ali kada nije obrađen taj strah, kada nije otišao u memoriju, kada ne znate šta je bilo, on ostaje kao, to je ono što mi zovemo šok, ostaje kao neki strah koji ne znate šta je. I on nije, kako da kažem, nije smešten nigde, niste završili sa njim. A dok vi ne završite s njim, on i dalje u vama pravi čudo, a onda ide novi traumatizam koji vam prave, pa ni taj nije novi obrađen, pa ide treći. I to stalno sa nama rade. Od COVID priče do danas mi imamo traumatizme.